Глупачо. Я сам глупача, да се послушам. Глупе изац ти се смие. Мели будало, тебе се смие. На буханка една зад се смие тебе. Глупа си ко то. Правиш се важна, сети се само колико си да, данас, пута данас погрешила. Ни текст не можеш запамтити. Сигурно кад га твоја мама стало мене. Барем је паметнији. Је, а лепо нам је Марина рекла да га морамо сами писати. А ти као га сама пишеш. Глупачо. То смо већ чули. Да сам знала да си таква, никад те не бих ни погледала. И не мораш. Ја сам ти и онако од увек мрзала. Да. Ка се ви две свађате? Pa mi... Svađamo se, čitamo lektiru. Mi, baš je dobra ova lektira.